kako je tebi bilo na toj audiciji? Pa bilo je ludo i nezaboravno. Tad sam zaboravio i šta treba da pevam. Jesi zaboravio kako se zoveš? Zaboravio sam i kako se zove. Ti ćeš da budeš sad u jednom malom ekranu. Dobro. Sad ovako kako izgledaš. Aha. A na velikom ekranu ćemo da vidimo tvoju audiciju. Dobro. Ajde. Jesi se bojiš ti toga? Ajde da budem spreman. Ajde. Može. Reći ću ti, neću kriti, u tebe sam zaljubljen. Čini mi se život ceo, čekao sam na tebe. Preko moga pustog srca šibali su vetrovi, sve dok tebe sreo nisam, živeo bez ljubavi. Ja